Radno vreme počinje zvanično u 7 časova, završava se u 15 časova, ali najčešće to nije tako. Tako da radno vreme čuvara zaštićenog područja praktično ne postoji, ono traje tako reći 24 časa. Bitno je kada dođete u prirodu i u taj nacionalni park naš i kada želite aktivno da učestvujete, da ne ponesete ništa osim utisaka sa sobom. Kada mi kao čuvari dođemo na neku intervenciju ili po prijavi negde kad zateknemo neko lice u kršenju, što kaže zakona, da li u vidu prekršaja ili krivičnog dela, tada su ti napadi, uvrede i tome slično, ali veoma često izlazimo zajedno sa policijom na takve stvari i onda tu kada su već i druga uniformisana lica prisutna, to malo lakše prođe, što kaže samo obavljanje dužnosti. U Parku prirode Rusanda ima dosta obradivog zemljišta i obraćamo pažnju i na to kako se ponašaju poljoprivrednici u granicama zaštićenog područja. U većini slučajeva pozovemo policiju kad procenimo sami da je konkretno naša bezbednost čuvara u pitanju. Mislim da bi bila potrebna više edukacija lokalnog stanovništva da bi se sprečile takve stvari u rezervatu, da lokalno stanovništvo bude više upućeno. Da se više vrednuje ono što mi učinimo prema njima, znači da se vrednuje više naša riječ, kao recimo sad da se sačini neka prijava ili nešto, pa da se to vrednuje malo drugačije, jer samo tako ćemo uspjeti da sačuvamo prirodu i sve što je u njoj. Prečin krivolov, to mi je pošlo za rukom. Znači, sad je to minimalna kralja neko što je nekad bilo. Ima pozitivan pomak, ribokrađa je smanjena na minimum. Obično na prvu loptu kažu nismo znali, znači da to ne smemo. Ima razumnih ljudi, a oni koji neće, ima i druga strana. Posao je zaista opasan, jer ne znaš nikad šta te čeka iza ćoška. Mene i njega su pucali, znači iz vatrenog oružja do napada sa nožem, verbalnog napada, znači gde je došlo do hvatanja za odelo. Pretnje, lupanja kolegama aute, bacanje farbe na fasadu, cigla u prozor, znači malte ne u spavaću sobu. Lepa strana ovog posla je, znači to je ovo priroda, čamac, znači šetnja, obilazak šume, znači zaštićenog prirodnog dobra, ovo je blago koje treba čuvati. Imamo odličnu saradnju i sa poljočuvarima i sa policijom, ribočuvarima. Svi smo tu na vezi jednog drugog obaveštavamo ako ima neka radnja koja nije dozvoljena u zaštićenom području. Sam bio u šumi i sad mi se pružila prilika da budem i dalje u šumi. I to mi je nekako najlepše. Trenutno stanje je, ajde da kažemo, dobro, naravno uvek može bolje, pošto već ovde radim više od 15 godina, prolazio sam razne faze ovog posla, odnosno stanja kada je čuvarska služba u pitanju. Ono što bih možda dodao jeste možda bolja komunikacija između zaštićenih prirodnih dobara, ljudi koji rade taj posao, razmena njihovog iskustva, potencijalno organizovanje nekih seminara i radionica gde bi moglo da se nauči nešto više kada je ovaj poziv u pitanju i da ljudi koji jednostavno rade ovaj posao mogu da se druže, da komuniciraju. Svaki dan je neizvestan. Nikad ne znamo šta može da nas zadesi i šta može da nas iznenadi, a ne može više ništa da nas iznenadi. Mi nikad ne nosimo oružje. Ali upravo iz razloga da ne bi došli u situaciju, tako, najbolje ono što se kaže mirnim putem da se reši, da se ljudima objasni da je to pod zaštitom države, da to nije naš hir. Volim prirodu, volim životinje, volim da sam u prirodi. Droplje, mi vršimo njen celogodišnji monitoring. Znači, čuvamo gnezda, ako ih, kad ih otkrijemo u toku proleća i leta. I zimi, znači, vršimo prehranu droplje, ako je to potrebno, ako ima snega. To su neki osnovni zadaci. Ostalo, ima tu još svašta nešto, ali ovo je nešto što je osnovno. Naš nacionalni simbol, orao krstaš, sveden je na prošle godine na jedan par, na jedno gnezdo, u stvari, u Srbiji. Mi možemo da kažemo da ove godine imamo 3 gnezdeće para sa 4 mladunca koje su prvi put u Srbiji prstenovani. Posao je jako lep. Posao u prirodi mora biti lep. Bez obzira na neke te, ajde da kažem, nedozvoljene radnje, na neke situacije gde jednostavno sa nekim nesavesnim korisnicima
mora drugačije da se radi. U nekom vidu edukacije, podizanje svesti i samim tim da ljudima objasnimo zašto mi štitimo, da ne štitimo mi to od njih, da ne branimo mi to od njih, nego da moramo svi zajedno da sačuvamo ovaj predeo kako bi ostao i posle nas i koliko je bitno to za sve nas. Verbalnog sukoba ima dosta često. Znači, često smo dobijali pretnje, s fizičkih obračuna kontakta sad sa moje strane lično nije bilo, ali bilo je slučaj kad je recimo moj kolega bio napadnut, znači dvojica su ga istukli tako da je završio sa lakšim povredama. Jednostavno, sudstvo više veruje tom nekom prestupniku nego dvojici čuvara, što je meni ovako malo čudno. A határki két oldalán dolgozó természetesen szakembereknek nem csak, hogy is mondják ezt, lehetőségük az együttműködés, hanem kötelességük is, hiszen ezeket a fajokat egyébként nem tudnánk megőrizni önállóan. Imamo velik problem sa migrantima. Izuzetno puno njih se nalazi sad na teritoriji Subotičke peščare i nažalost ne, mi čuvari nemamo nikakvu nadležnost njima, ne možemo da ih oteramo sa područja, a izuzetno nam kvare ove područje. Priroda bez čoveka bez problema može. Čovek bez prirode neće preživeti. Čuvar zaštićenog područja je službeno lice koje vrši neposredni nadzor i kontroliše sprovođenje pravila unutrašnjeg reda u zaštićenom području i obavlja druge poslove u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode i aktom upravljača zaštićenog područja. Čuvari se nalaze na prvoj liniji borbe za očuvanje prirode. Brinu se o retkim i ugroženim divljim vrstama, štite njihova staništa, sprovode neposredan nadzor nad prirodnim vrednostima i ljudskim aktivnostima u zaštićenim područjima. Rade bez obzira na vremenske prilike i doba dana, kreću se kroz nepristupačne terene, edukuju i razvijaju svest posetilaca i korisnika prostora o značaju očuvanja prirodnih vrednosti. Čuvarska služba isto tako, mnogo edukovana nego što je ranije bila, ali mogu da vam kažem da su i pritisci mnogo veći nego što je i ranije bilo. Znači, mnogo veći pritisak od strane lokalnog stanovništva, od strane politike. U cilju da se unapredi i promoviše njihov rad, nastala je Asocijacija čuvara prirode Vojvodine i Srbije, neformalna organizacija civilnog društva koja se od 2018. godine pridružila Međunarodnoj i Evropskoj federaciji rangera i tako postala deo svetske mreže čuvara prirode, što se ogleda u mogućnosti razmene znanja, ideja, iskustava i resursa, pružanju uzajamne podrške i zastupanja zajedničkih interesa čuvara prirode kako na nacionalnom, tako i na svetskom nivou. Rad čuvara prirode još uvek nije dovoljno prepoznat i cenjen, uprkos tome što imaju neprocenjivu ulogu u očuvanju i zaštiti prirodnog bogatstva Vojvodine i Srbije. Da, mi jeste, zovemo se kao čuvari prirode, ali u suštini mi se trudimo da obezbeđujemo kvalitetni život čovečanstvu, odnosno sa većim biodiverzitetom, jer smatramo da stvarno je to vrednost našeg života, a priroda, ako mi nestamo sa ove planete, priroda će se vratiti i funkcionisati i bez nas.